U Ivanjici već vrapci znaju da je predsednik opštine Zoran Lazović već neko vreme politički pokojnik. I pored moćne zaštite uticajnih ivanjičkih pojedinaca, nesposobnost, bahatost i kompromitujući gafovi prvog čoveka opštine i predsednika SNS-a u Ivanjici očigledno su dozlogrdili ljudima iz vrha Srpske napredne stranke. Odluka je već pala i Zoran Lazović će biti smenjen sa obe funkcije, i sa mesta prvog čoveka ivanjičkih naprednjaka i sa mesta predsednika opštine. Zdrava Srbija već dve godine upozorava na nesposobnost i sumnjive poteze Zorana Lazovića i pita se zašto je SNS-u trebalo ovoliko dugo da shvati koliko loše kadrove ima u Ivanjici. Zar je trebalo da grupa oko Lazovića nanese ovoliku štetu Ivanjici da bi konačno bili pozvani na odgovornost, makar ona za sada bila i samo politička? Zdrava Srbija zahteva i od Srpske napredne stranke i od nadležnih organa da ispita sve sumnjive poslove sklopljene na račun budžeta opštine Ivanjica, na koje već dugo upozoravamo. Ako bude postojala volja vlasti da se stvarno, a ne samo na rečima, bori protiv kriminalaca u sopstvenim redovima, onda smo sigurni da će scenariju iz Požege biti ubrzo viđen i u Ivanjici.